Λέπω βάμα, λέπω νάμα. Λέπω βάμα, λέπω νάμα. Vruće. Kao da smo mi na leto još. Je tako? Alberto, Raul Alberto Diaz. Zvani Alberto. Nešao, dugo nismo se vidjeli, još dugo, brate, ne znam koliko govorim. Mnogo. Kao da smo se juče vidjeli. Da, da. Vidiš? Pravio, drugarstvo, pravo prijateljstvo ne zna za godinu. Da godinu. Malo smo mi pobeljeli, po kosu i tako dalje, nema veze. Još smo mi mladu duši. A šta si ti, pop, tako da ja te sam... Oh, evo ga. To malo što me daj, šta ja da kažem? Šta, a šta ja da kažem? Pa ne kažem ništa. Dobro. So Sabi se zove grupa, gde je Alberto idejni tvorac, a ta priča o grupi So Sabi, uopšte o Albertu, našem Albertu, koji je ovdje već koliko, preko... 34 godine. 34 godine. 18. novembra sam napunio 34 godine. Ko bi rekao da imaš toliko godina sam? Pa... Nećemo da brojimo na godine. Uvijek su umetnici, uvijek mladi u duši, tako da nikad ne ostarimo. Ajde vi sada... Biliš ovaj Jäger. Jäger... Ma da. Razbije. Ajde ovako, javite se sada. Vi izvolite, odakle se javite. Slušamo ovo. Halo. Da, izvolite. Iz Beograda se javljam. Izvolite. O, ja sam htjela da pitam za onaj broj što ste dali malo na, troj, na broj 3 za pomaganje po kućama. U vezi čega? U vezi glodara? Ne. Na onaj broj 3, ne znam koji je bio, da bi došle žene da pomoglo i sve to. A nešto ste pobrkali, ja se izvinjam. Nismo mi servis za rad u kućama.
Na neki način jesmo, ali ne na takav način. Pa ne, ali na neki broj da se javi pa da neko dođe. Ne, pobrkali ste nešto, draga gospođa, ovo je emisija koja se zove Uz jutarnju kafu, sa nama ovdje Alberto iz grupe So Sabi, a vi ste verovatno neki drugi broj pobrkali, no svejedno... Ne, nije, da li će neki broj na trojku koji je počeo? Dobro, razumjeli smo se, vi ne možete sada da me shvatite, nije to, ovo je televizijska emisija. Pa znam da je televizija, a vi ste dali taj broj. A kad? Pre sat vremena. Za pomoć po kućama? Da. Niste dobro čuli. A kada je bio onaj broj na trojici, što je bio tri i ne znam koji još. A to mislite vjerojatno na Beokom servisu, ali nije to, aman, to nije, nema veze s tim. Molim? Hvala vama puno što ste se zjavili u svakom slučaju. Malo smo pobrkali lončiće. Se kaže to u Gvineji Bisao, pobrkali lončiće? Pa ne, baš tako, ali kako se taj izraz postoje. Pobrkate vi tamo neke lončiće? Pa ovo, tamo se pobrka svaki dan. Kako, što? Ne zna se ko je predsjednik, ko je premijer, ko je, ne znam šta, narod poludio. Aj, dobro, sad će biti kraj taj ludilo. Otko znaš? Pa pratim preko Fejsa događaj tamo. Ja tako? Nije kao ranije prolazilo godinama. Nemam konta sa njima, ali sada je lakše, znaš, imam dosta konta sa rodbinom preko Fejsa. Ima i po selom Europu, tako da... A reci mi, ne odlaziš tamo, jel? Ne, nisam, 30 godine nisam. A što, ako sve da pitam? Pa, znaš kako, tamo od 99, možda i pre nisam bio pratio, nije baš stabilna situacija. Ne, Gvineja Bisao se nalazi... Zapadni deo Afrike, na Atlantskom okeanu. Pošto mi, moja zemlja se sastoji od kontinentalnog deo i ostrovo. A ima dosta ostrova koje nisu naseljene, ne znam kom je pao na pamet da tu može droge da se prepakuje za drugu destinaciju. I onda mora se, kada se takve stvari radi, moraš u narodu da praviš džumbus, da svi misli da to je glavni problem, a pravi, glavni problem ide iza leđa. A to se zove spinovanje, kod nas je popularno srpski izraz je spinovati. Pa i onda od tog vremena nema baš mir. Najproblematičnije, kada kažem, sljedeće godine idem tamo. I nije nadaš? Uvijek se dešava da uvijek bude nešto, neke previranje, neki nemir situacija i onda gubim volje. Koliko godina imaš? 58. 34 i 34 je 68. Da, da. Ti si više ovdje nego tamo bio. Da. Ti si više naš nego njihov, odnosno tamo. Nego što, ja sam više godine, od tamo sam bio 24 godine, ovdje sam 34. Je li tako? Da. I kako se sada, kao Šumadinacka? Pravi, iz Pirot. Sad ćemo mi malo po malo da pričamo i o tim razlikama, svemo što nas spaja, da vidimo da nas nešto razdvaja. Ali naravno da ćete vi da se uključite kada god to budete poželjeli. Izvolite da čujemo odakle zovete. Ajoj, što ja, ne možemo da čekamo ovoliko. Izvolite ili se javite ili nemojte. Stišajte. Dobro, ja sam vašeg broj telefona i... I stišajte televizor, molim vas. Pa ja sam rekao dajte voditelju i nema da dođe. Ništa, ako ne možemo... Ne možemo, slušamo sve po tri puta. Ne, prekinite vezu, molim vas. Prekinite vezu, zašto? Odmah ću da vam objasnim. Nemamo vremena zbog drugih nekih gledalaca koji ne mogu da zajedno sa mnom čekaju po 5 minuta da se vi organizujete u tom smislu. Dakle, ajmo ovako. Pre nego što se uključite, ukoliko to poželite, stižete televizor da ne bi sve po tri puta slušali, pričamo telefonom kao da se čujemo telefonom i tu je cijela matematika. A gledamo se ovako. Znači, nikakav problem nema u tom smislu. Evo, još jednom ću da ponovim za sve vas koji ste od ovog trenutka sa nama. Sa nama je Raul Alberto Diaz ili Alberto iz grupe So Sabi. I to je jedna fenomenalna priča. Mi smo se upoznali pre, ne znam koliko godina, nije ni bitno. Nije bitno, bre. Odavno. Dok Srbija i Crna Gora su zajedno, mnogo pre. Mnogo pre toga, bili smo zajedno i na moru. Da, da, da. Ono je zadnjo hotela koja se, ne znam kako se zvao. Nije ni vas. Ali sam tada upoznao čovjeka ovdje koji sedi sa nama danas. Da, ti si nas vodio na svirku u tom hotelu. Tako je, bravo. Išli smo tamo i to je bilo fenomenalno. Fenomenalno, kao i uvijek. E sad, pre svega, tvoj prvi kontakt sa muzikom se dogodio, pretpostavljam, u Gvineji. U Gvineji, da.
Pa dobro, tamo uglavnom, pošto ima dosta probleme, ljudi uglavnom muzikom se leče. Je tako? I ja sam kao dete, ja volim muziku i stvarno, ja sam počet tako što ja sam dve limenke Coca-Cola, sam ja imao svugda i onda sam uzio i sa štapom sedim ovako i sviram tako i pevam i tako je krenulo. Onda posle toga smo mi pravili band, mi mladi iz mog kraja, mladi iz Belena. I išli smo po kraju, uzeli si. Ima jedno posuđa gdje mi oni meli pirinač, kada više nema korist, oni basi mi isto to uzeli i sekli dole da bi bio otvoren i onda pa smo mi našli kože isto u kraju i pravili svoje prvi udarajke, bubnjevi naše. I tako je krenulo. Tako je krenulo, ali tako traje, Boga mi, cijel tvoj život. Da, tako traje. Naročito i zadnje 26 godine ovdje 90. Mada sam dugo izbjegavao tu pravsu muzičku, kao i u gimneji, pošto ja volim da učim, da... Moj cilj je bio da završim hemiju i da idem da pomognem u kući. E, ajmo sad ovako, da se vratimo u to vreme, ali pošto naši gledalci žele da se uključe. Ako ste uradili ono što sam rekao i zamolio, ja vas molim da se uključite. Izvolite. Halo. Halo. Izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ivić iz Beograda. Izvolite. Ja zovem u vezi teme iz prvog dela emisije, mogu li da... Da, malo, ajde. Evo, vrlo kratko. U vezi štetočine, ali tako? Tako. Teo sam da vam predložim da pozovete nekog koji je merodavan za kormorane. Oni nam uništiše riblji fond. Aha, kormorani su. Više nego ove ribokradice, oni su amateri za kormorane koji, kako sam čuo, može da pojede ribe u toku dana koliko je težak. Znači, neke kilo... Pa to je, mislim, 1000 ili 2 kormorana dnevno, ili 2 kila. A kormoranke? Pre svega mlađi, jel tako? A recite mi, jel kormoranke isto su tako alapljive kao i kormorani? E, Boga mi, ne znam, nisam provjerao. Sadim se, eto, u vezi toga, pa ako je moguće nešto, a zaštićene su, zaštićena riblja vrsta su. Nisu riblje nego ptiče, dobro. Vrsta, to je tako, razumete što ću? Tako, razumem, da, shvatam. Zaštićena vrsta kod nas, a nisu autoktoni. Došli, koliko sam čuo, došli su valjda iz vazičkog dela tamo. To je problem, ali ćemo da vidimo, jednog dana ćemo pričati možda o tome. Hvala vama što ste se javili. I sad ćemo malo nastaviti priču sa našim dragim Albertom, ali predlažem da sad malo sviramo, da sviramo. A ovo što ste na početku vidjeli, lepo vama, lepo nama, kako je to nastalo, molim te? To je filozofija tvoje grupe svim... Da. Znaš šta, 90 krenulo te nevolja u sole i zemlje, ljudi su malo depresivni. I onda, pošto kod mene so sabi, to je kada društvo, na primjer, skuplja, onda neko hoće da pravi tu nered, kaže so sad, to znači smiri se, samo da nam bude lepo, lepo vama, lepo nama, svima lepo. To znači? To znači da, to kada hoćeš da smiriš neko koje, ti samo kažeš samo lepo, prijatelji, so sad. Lepo vama. Lepo vama, lepo nama. Samo da nam bude lepo. Ajde vi sada, ajde brzo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Lijep pozdrav vama i vašem divnom gostu. Divan je to jedan sastav, lijepo nama, lijepo vama. Sjećam se od ranije, znala sam da se tako zove. Pozdravljam gospodina Roberta. To je jedan divni primjer gdje ljudi, bez obzira gdje se nalaze, kako izgledaju, da mogu biti i plemeniti i dobri i širiti pozitivnu energiju i uveseljavati ljude i činiti ih srećnim, da li to bila Gvineja, da li to bio Zanzibar, da li to bila Srbija ili moja Bosna, to je sasvim sve jedno. Ja vas lijepo pozdravljam vašu lijepu malu djevojčicu, kad sam je zadnji put vidjela, bila je mala, vjerovatno je sad porasla. Da, sad ima 7 godine. Hvala puno. Prijatno. Čekajte, odakle zovete? Iz Beograda. Iz Beograda, aha. A znate, koliko dugo pratite grupu Sosabi? Pa
vam kažem, pratim toliko koliko se pojavljuju u medijima. A malo ih ima, jel da? Pa recimo od kad se pojavljuju u medijima, ne znam, ima to 10-15 godina. Da, ali kad nema ih često. A malo ih, jako malo ima u medijima. Tako je. Jel mogu da vam poklonim nešto? Pa ne znam šta će. Vi ste rekli da ih nema, a ja kažem nema, ali ima jedna pesma koja se zove nema i broj 4 za našu režiju, a vama veliki pozdrav. Važi, prijatno. Hvala vam puno. Odlično, doviđenja. Lepo vama, lepo nama. Lepo vama, lepo nama. Nama svima lepo, u ovo je hladno vreme. Evo, da se vratimo sada ti 30 godina u prošlost, našom vremenskom mašinom. Malo smo skrupniji, staćemo nekako u tu kabinu, ali da se uputimo tamo Gvineja, Bisao. I tada si ti odlučio, i sad me zanima kada si odlučio i zašto si odlučio da dođeš baš u Srbiju i da upišeš fakultet, a onda znamo, poslije ćemo čuti kako se dalje to događalo. Ovako, za ono vreme nesvrstani, pošto većina zemalje u Africi su se oslobodili zahvaljujući zemalje iz nesvrstane, među kojima Jugoslavija u to vrijeme bila vodeći. I kod mene su bili Portugalci jedno 500 godina, ali nisu
obrazovali ove autotoni, jer kada je narod nepismen, možeš ga... Šta hoćeš? Šta hoćeš, koliko hoćeš i kako god hoćeš. I onda on, ovaj, kod mene počelo ovaj oruženi bunt protiv Portugalaca, pošto oni nisu htjeli da daju nezavisnost mirnim putem. I onda, ovaj, kada je tu organizacija koja se bori za nezavisnost, imala podrška od Jugoslavije u to vrijeme, i onda dosta zemljaci dolazili su tu da studiraju. I poslije nezavisnosti su nastavili da dolaze, među kojima sam ja bio toj trupa ljudi koji su dolazili do 90. I onda ja sam bio došao sa ciljem da što pre završim, da se vratim, da pomognem tamo. I onda počelo 90 problema ovdje. Život se iskomplikovao, da. Svi ko su tu, da li su Srbi ili ne Srbi, svi su imali taj problem kako nastaviti dalje, šta biti. I onda, znam da pre toga nisam htio ni o muzici da čujem, mada sam u kući bavio se muzikom, ali ne obavezno. Kako je muzika tada? Da. I onda, 90, raspada Jugoslavija, mi smo bili stipendiste SFRJ, što nisam bio najbolji student. Hemijski fakultet je jako težak i zahtjevna. I onda nisam sigurno završen na vrijeme, i onda uvatio me taj 90, taj raspad, i onda ja šta sad da radim, nemam štipendije, znam jedinu stvar da radim, osim učenje, to je muzika. I onda su, bilo je u ono vrijeme, ona je predstavila Ono oče mambo, tu jedan moj zemljak svirao konge, on otišao kući i tražili su neko, jer tu Srbina uvijek mora da bude u tom predstavu, u toj predstavi zbog Ono oče mambo, da, i taj otišao i traži neko, pa su mi uvukli tu, kao ajde idem da im pomognem, sve radim. I tako krenulo, tu je bio jedan drug Borko iz Vampira koja svira sak, ajde Alberto da pravim neki band afrički, da sviramo afričku muziku. On meni, Borko mi je uvukao tu priču, pa smo mi oformili band. U Saint James smo mi vjerovali dvije nedjelje i počeli svirku, svake srede tamo bila fešta, svaka sreda bio uvijek pun. I tako je krenulo, onda počeli da mi zovu tamo, dođe vamo, do pre 4-5 godina dok nije počelo kriza u Beogradu, kriza nije udario Beograd posebno, i manje se sviralo, i tako da, eto, ostao sam u tome i dobro mi, znam da veselim sebe i drugi, to mi je bolje nego bilo šta u životu da radim. Fenomenalno ti to pričaš, i mnogo mi je drago da ide tako ta priča. Nije mi drago što nisi završio fakultet. Pa nema veze. I da ga završim, gdje da ga primenjujem. Ja sam imao cilj da kažem da se vratim, da tu tamo pomognem taj narod da se malo podigne i svest i da se nešto konkretno radi. Jer mi smo najbogatiji kontinenti, ali Afrika i stvarno nema šta nemamo. Ali onda mi smo najsiromašniji na svetu. A to je paradoks. To je paradoks zbog toga što više sila tu dođu, potkupljaju neki ljudi ko su prodani duše i onda radi za njih. A umjesto da kaže, dobro, ja dobijem, ali barem pravite bolnicu, pravite fakultet, pravite ovo. Da bi se malo kompenzirali, pošto mi imamo, ali nemamo tehnika. Ajde da pravimo muško-žensko dogovor kako da se gradi kući, tako dalje. Da se nam bude lepo, kao što kažem, lepo vama, lepo nam. Ali neće da pisao. Ali neće, samo lepo njima, a nama ne. Lepo ne damo. A jednog dana će to da se menja. Ima da bude drugačije. Drugačije mora, to ne može. Ajde vi šta kažete. Ne mora da ide do kraja. Pa normalno. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ovdje je vaša stalna saradnica naše televizije. Preskočite to. Brzo ću ja. Preskočite to saradnju. Ajde da čujemo konkretno. Konkretno. Puno pozdrava vašem gostu iz Osabe. Hvala. Dosta znam u afričkoj umetnosti i slikarstvu. A sad je hladno, ali od ovog spota toliko mi je toplo, volim muziku iznad svega. Nemala leba da jedem, nema hleba, nema klope, ali ima pasulja i to sabi. To. Ali nema veze što sabi što niste završili fakultet. Vi ste svoj životni fakultet završili i veoma mi je drago što ste naš
i što dajete sve od sebe kao naš Neša, da bude nam lepše uz muziku i uz mambo i šta reći dalje. I hvala vam puno što postojite, hvala, i što ste takvi kakvi jeste, i što nemojte da budete Piroćanac, nego budite Srbin i Jagodinac. A šta fali Piroćancima? Aman. Ne Piroćanac, samo Jagodinac. A što fali? Nemojte da mi dirate Piroćance i Piroćanac. Neću da diram, evo ih pun dušanost Piroćanaca. Pa šta ima? Pa super. No, odlično. Pa vi ste privilegovani, da naučite. Samo da objasnim. Ne, volim ja sve Srbe. Ja sam prava Srpkinja. Super. Samo da objasnim, ja sam Piroćanac po govoru. Dobro, vidim ja to. Uvek to, pošto ne koristim padeži kao i ovi sa juga. Ne, ovo vez. Ja sam sa juga, tako da, ali to je sve Srbija. To je južna pruga. Da, da, možemo da volimo Srbiju od Srbija do juga, istog, zapad, bilo koji deo Srbije moramo da volimo. Tačno tako, hvala vama. Veliki poljubac i veliki. Hvala i vama. Hvala što postojite i vaš orkestar je najbolji. Hvala vam. I oduševila sam se spotom. I sad ćemo još. Prethodna gledateljka, svaki put kad vas vidim na televiziji oduševim se, jer ja sam, jes malo starija, ali volim da igram, volim da to. Kad sam najneraspoloženija, ja pustim do daske muziku i uživam. Sve najbolje u daljem radu, su sabi, nema hleba, ali ima muzike i zadovoljstva. Prijatno, sve najbolje. Ćao. Samo uputstvo za vas, još za vas. Ajde preskočimo taj long play uvod buduće kad se budete javljali. Ono, ja sam vaša najveća, Ajde to da preskočimo, pa odmah, po glasu vas, verujte mi, prepoznaje i Republika Srpska, i Slovenija, i Australija, i ja, i svi mi, nema potrebe za predstavljanje više. Kako se očita? Bađuda? Bađuda, da. A šta znači Bađuda? Devojka. Devojka, znao sam. Ali ćemo sad ovako, Alberto. Prvo da ispravim gospođu, nije Roberto, nego Alberto. Ona je prva, da, rekla. Rekla Roberto. Roberto, da, pa dobro. Pa nije dobro. Pa ne može, sad kad bi neko mene zvao Neša, pa za mene jedno slovo može svašta da znači. Je li tako? Ali nije bitno da Neša, samo lepo vama, lepo nama da bude. Ali samo ovaj gledalac ili gledateljka, dobar dan, izvolite. Dobar dan Neša, pozdrav vama i vašem gostu. Čovek Piroćana, ja imam dete koje je od malena, ponekad se ofrne, pa ga zovemo u kući Piroćanac kad pogreši, tako da to je simpatično. Ali oduševljava me vaš gost što je ostao autentičan toj svojoj muzici, tom svom, jel odakle potiče. Naši pevači, naši muzičari trebali bi malo da se ugledaju na njega, jer mi smo prihvatili te Grci, te Turci, te ne znam, nije istok. Znači, naša dvojkica ili dole nešto Vranjansko ili već u Vojvodini. Tako da čovek je napravio nešto u Srbiji, znači autentično nešto iz svoje Gvineje. I to je mene oduševilo i svakomu čast. U svakom slučaju ja njemu želim puno sreće u našoj lepoj Srbiji. Prijatno. E, čekajte, kočite, mora nešto da vas pitam. Kažete. Da li vi znate da je ovde čovjek zvani Alberto iz grupe So Sabi iz Gvineje uspeo da poveže i da pomeša Kruševac i Gvineju-Bisao. I Gvineju-Bisao. Bravo, bravo, ali u principu je ostao autentičan svojoj Gvineji. Ali napravio čudo, da vidite sad. Teo sam da pustimo Bađudu, ali ćemo to posle. A sad ćemo da pustimo broj 6. Pustite šta god, prijatno. Evo za vas specijalno, kuljamo se, samo za vas. Za društvo u ćošku. Šalim se, naravno. Broj 6. Broj 6. Lepo vama, lepo nama. Babungana,
tempa senza. Ehi, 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 ehi. Još nismo čuli, vidjet ćete u nastavku odakle si sela, sada Australija, Australija, dobar dan, odnosno dobroveče kod vas. Dobroveče. Kako je? Dobro je, dobro je. I slušamo vas, odakle zovete, iz kog grada? Kako ste vi? Ja sam fenomenalno iz Sosabi, ja. Alberto, fenomenalno u Beogradu, malo je hladno, kako je kod vas? Je ovdje toplo kod nas, Alberto. Jel da? Da. Iz kog grada zovete? Sidneja. Sidneja. O, Sidneja, pozdrav Sidneja. Mnogo nam je drago. I šta kažete? Je, je, Sidneja je dobar grad, je. Ide, ja da vas čujemo. Jesi kako? Jesi dolazio u Australiju sad u Sidneju? Nikada. Da. E kad sveći da mi se veza ovaj, da ja zovem sa mobilnog mogu. Nemojte vi da sad regijete... Sad da zovem ponovno. Čujemo vas super, samo vi pričajte, pričajte. Ne mogu da čujem dobro, zato što nešto s telefonom nije ovaj. Ma mi vas čujemo. Čujemo vas. Pa slabo, slabo se čuješ. Pa nema veze, vi ste bitni. U svakom slučaju, hvala vam što ste pozvali. Dobro, dobro. Puno pozdrava za Sidneja. Za Sidnej, za vas, da. Za sve naše koji su tamo. Da. De god da, da su. Da ne zaboravi Srbiju. Da ne zaborave. Srbiju. Da ne zaborave. Da ne zaborave Srbiju. Da ne zaborave Srbiju. Da. Ovo je lepa poruka. Da. Da nastavimo tamo, ako možemo, odakle smo stali. U samo ključan, da vidimo onaj ključni deo. Ključni deo da vidimo odakle si sere. Tamo smo to otle došli bili. Da, da, da. Ako može reži ovo da izvede, bilo bi divno. Ajte reži. Gabon Turjan, ey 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 ey, ey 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 ey, ey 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 ey, ey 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 ey. Nobody see you match, nobody see you fail. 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 Sele, devojano mlada, iz Srbije blale, iz Kruše sagrada. Dakle si sele. A ono petoga? Ta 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 ta. Tempa senza Maria, tempa senza Maria. Ej, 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 ej. Šta kažeš Mariji ti tu? To, kaže, molim te, ne prevari me, to. Marija? Marija, molim te, ne prevari me. A hoće Marija? Pa, ne znam. E sad, ajdemo malo o mentalitetu. Kada si došao ovdje, šta je ono što te najviše mučilo u tom smislu razlike u mentalitetima? Na što si morao da se navikneš ovdje, što je drugačije nego kod tebe kući u Gvineji? Šta je ono što ti je prijalo? Kako je razlika u hrani, u klopi? Kako se tamo, koliko je razlika, različite recimo kuhinja, običaj? Ja bih te molio malo da nam pojasniš. Ovako... Ja kad sam u osnovi, zato sam ja ovdje ovako osjećam kako u kući, u osnovi nema mnogo razlika. Nema? Što se tiče ljudi. Ovdje ljudi su veseli, gostoprimljivi,
I ovaj, kada ti neko privati, privatite, razumeš? Ja, na primjer, ovdje sam mnogo više privatio od strane Srbije nego dosta, odnosno građane Srbije, da ne pravim razlika između građane Srbije. Dobro, građane da, Srbije. Da, da kogod to bilo, pošto ja ne volim da... Ja sam vas pitan tako da volim čovjeka, da li je dobar, da razlikujem čovjeka da li je dobar ili loš. Ne po tim šta je, da. I onda, kažem, u suštini, mentalitet i način života, odnosno na kraj gdje sam ja, ne razlikuje se mnogo. Sa tim što ovdje standard je više organizovanije i tako dalje. Što se tiče hrana već razlika ima. Kod nas ne koristimo masne stvari zbog toga što tamo je vruće. Nema masne. I da ima, ali dodaj samo malo da bi kao da si nešto dodao, ali ne da baš bude pomasnuto ovako. Čovjek bi, izvini, povraćao bi da zbog vrućina tamo te udari. Minimum tamo temperatura od 32 nadalje, na primjer. Od 32 nadalje? Nadalje, 30-32 nadalje da ti neko donese to. Naš, sam organizam to odbasi. Mladi Gvinečani ne znaju što je to masti leba i aleve paprike. Ima svoj paprik, one male ljuče. Baš, a kako na vrućini to ne ide? Pa ljudi to vole. Vole ljuto. Pa da, opet kažem da sve na granici normalno, jer tamo vruće je. I čovjek mora na sve, na primjer, da pazi, da ne pretorio u bilo čemu. Jel kiselite kupus u Gvineji? Ne. A što? A gdje da ga čuvamo? Pa u buretu. Plastično, bure? Isto ko ovdje? Pa tamo uglavnom sve se jede sveže. Prvo, svaka kuća nema struje, samo nekoliko u gradu. Tako da sve se jede sveže. Najkasnije ostaje do sutra, jutro, mi 10 to završavamo, opet se kuva. Svaki dan se kuva sveže. Jer, mislim, nema struje gdje da ga čuvaš, ako previše praviš, sve će da se pokvari. I onda, od dana za sutra, Tako da, ja sam sa Atlantskog okeana gdje imamo more do Amerike, imamo dosta ribe i tako dalje. Sa tim što ja više volim meso nego ribe. Više, a? Sam se ovdje lepo prilagodio u hrane. Pečeno prsence. Sve... Ma ne, ili ima tamo to? Pa ima, ali kažem, ali nema mnogo. Ja sam sa primorje, znaš. I onda imamo više ribe nego mesa, znaš. Ali ponekad se to... To ti je kao luksus ponekad da se to ima često. Pa dobro, ima kod nas ražne pa se vrti. Pa ima. Kada imate velike praznike, Božić ili... Ima onda, evo. Kada se slavi smrt nekoga, onda tu se... Kako si rekao kada se slavi? Kada je smrt starog čovjeka. Ajde sad... Tamo kod mene, pošto ljudi su u prolaz na ovom svijetu. Niko ne živi večno. Uglavnom, kada neko star čovjek umre, uglavnom najbliži tu tuguju. Istinski, ali dolazi ljudi sa strane da vas uteši. I onda slave? Onda to obavezno. Onda to slavlje, u zavisnost od mogućnosti neko može slavlje odmah 7 dana posle smrt čoveka ili prolazi nekoliko godina da čovjek skuplja pare i to mora da se slavi. Onda dođu prijatelji, komšije i svi. Tu se kolje i prase i sve što se može. Pa da. I tu se baš veseli. Tako da smrt starog čovjeka, to se slavi tako što čovjek doživio, oživio sve. Mislim, nema. Sve doživio. Da, doživio, preživio i sve. I sada vraća se, kaže, vraća se svojima. Tako da, to se slavi. To je jedna filozofija. Da. Koja je religija pretežno? Pretežno animizam. To kada se čovjek žrtvuje. Zavisno sad ti vraćar kaže, ako imaš neke problema na posao, ja hoću da ti smenim sa tim magijom. A ima magije? Ima. Kako je tema? I onda ideš kod vraća, on ti kaže, Alberto hoće da ti skloni sa posla,
A ti da bi to sprečio trebaš da žrtvuješ, na primjer, kokoške ili krave ili ne znam. Nemoj krava. Ali uglavnom to manje. U zavisnost kokošku, uglavnom. Kokošku. Može kokošku. Jer svako to može da priušti. Da se priušti. I tako, to tamo postoji. I imamo ovdje kokošaka za izvoz, tako da... Pa to uvijek u sudu da to ima. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite. Halo? Imamo nekog ili ne? Ne, nemamo, ali zato imamo Bađuda. Bađuda, sada Bađuda, devojka, da. To je ona Marija što smo rekli, da ne bude neverna. Da ne bude neverna, da mi ne napuste. E sad, kakva su tu shvatanja, pričat ćemo posle pesme, može. Broj 5, Bađuda ili vam u slobodnom prevodu, devojka Marija. Devojka Marija. Marija. Lepo vama, lepo nama. E, to je bilo to. Sad kaži nama ono što sam te pitao dok smo gledali ovu predivnu pesmu i slušali i gledali i uživali. Reci mi, kada ovdje kažeš ona je moja za uvek, međutim ona neće da bude tvoja za uvek i ona tebe prevari. Čekaj, nije...
Ti se ljutiš? Da, ljuti. Ali nije pravo. Pa ljuti se, to, kao, stvari, kao i svugda, kao i svugda. Jer tamo kod vas, tamo Gvineji, tamo ipak ste tolerantniji malo, opušteniji, jel? Pa tolerantniji više prema muškarcu nego obrnuto. Što, ne. Što, jer tamo je poligamija. Ima, imaš mogućnost da imaš više žene? Da, da. Muškarac ima pravo da ima više žene. Sa tim što nije baš lako, ti moraš da budeš dobro situiran da bi imao toliko žene. Jer svakome moraš da obezbediš ravnopravno ono što kupuje ženo, kupuje drugi, hrane ženo, hrane... Znači, tako da, nema jedna cipela, nego lako. Pet cipela? Pet cipela, koliko hoćeš. A ima neki ko ima izvanično, naprimjer pet, a ima još okolo toliko. A šta ko imaju sve velike noge, pa to sve... Pa moraš sve, bez razlika, eto, to vidiš da nije lako. A jel sve jedna žena da ima više muškaraca? E da, imamo, pošto Afrika jako je kompleksna i raznovrsna, ima baš u mojej zemlji ostrov Biljagos, oni tamo su žene su glavne. Glavne? Da, da, da. Kada te neće, on pokupi sve tvoje stvari i stavi ispred vrate, tu nemaš, pošto ti si jako, ne, kada više tebi neće, sve tvoje stvari skuplja i stavi ispred vrata, a ti kada dođi samo uzimaš i vraćaš kod svoje. Tamo je vrlo to. Šaljete kod mame? Da, šaljete kod mame. U mom slučaju to ne bi bilo zbog. Pa tako je, on je živi još u matriarkatu, znaš, kada su žene bili glavni. Tako da nema tu... Slušaj, kod nas u Srbiji je to u principu recept. Neće svi muškarci da priznaju, ali uglavnom je to tako i ovde, veruj mi. I ove žene su u principu glavne. Što nije? Znaš, žene su žene. Mi smo tu da... Da slušamo. Tako je, bravo. Ja ti slušaš? Previše. Šta si zadržao? Previše. Ti nisi sa tog ostrova, nisi? Nisam sa tog ostrova, ja sam više kao ljudi iz Finske. Kao fini si. Iz Finci, da. Ajmo za brzo za kraj, molim te, jednu sad pesmicu, da se pozdravimo, da kažemo lepo vama, lepo nama. Bilo predivno. Koliko imamo vremena? Nemamo vremena. Više, dobro. Dolaziš ponovo? Dođi ću ponovo. Ti kada... Ajmo sad zajedno, ono, lepo vama. Ajmo, 3-4 sad. Lepo vama, lepo nama.